Gdzie jest teraz? Dobra, zacznę vlog. Danas sam ovdje hladno. Na kapa nova. Nova kapa. Kada se iza kapa? Dan danas, 15. dan. 10 mjeseca je januara. Nije toliko hladno, ali se dobro obučeš. I dobro obuka, boga im će se smrznuti. Smrznut će se i... Da, poznam lijep Krapinski. Na videu će ima lijepe prirode. Pa sam zbog obiljnosti teme zaključio komentare. Kome kod nekih klipova gdje će biti komentare. Ljudi pišu svakakve gluposti. Sad to isključio. Aj, neke komentare nastanu. Zajbe se li ja sakrije. Tako da me ne natrvaju takvi komentari. Uopšte. Komentari. Na video, kad na video snime pišli negativne komentare sa te za sebe. To važi za sve. To. Tako nam je snijeg pao. Beli sa beli. Beli sa beli snijeg. Ovo neki spa. Ako će biti, tako da kažem, tako da je dobro malo po hladnom voda. Čekaj, ako gledajte, ače! Koliko mi snima, minut 25. Nice, nice. Vidim da sam gore došao za minut. Brzo, brzo. Sada je mnoge brzo. Motori u nogama brzo rade. Brzo kreću. Sada su te kondicije. I vi vozite bicikl 4 godine, pa svi imate ovakve noge. Jake i brze. Pa vam ne bi duljio, ovo samo vidio da vam se javim. Kapa, eee.